Prihvatljivo što se očekivali? Što se tiče ovoga što su objavili izlazne ankete, one pokazuju da, obzirom da je radila agencija Ipsos, da u odnosu na zadnje predizborne ankete, da su nas podcijenili, a HDZ nešto malo ipak precijenili. Ili da budem precizan, onako kako sam rekao, prekiče, oni će dobiti nešto manje, a mi ćemo dobiti nešto više. Hvala.